Ovom prilikom pozdravljamo Darka Milovanovića. Ako vam bude trebalo završni radovi u građevinarstvu, fasada, krečenje, gletovanje, gips, tehnike itd., slobodno me zovite, ja ću vas s njim spojiti. Čovjek je, radi i uradio je preko 50-60 grada u Beogradu. Znači, izuzetno jedan vredan, dobar lik. Ako vam bude trebalo, slobodno me kontaktirajte, ja ću vas s njim spojiti.